Kakav je moj odgovor na Kurtijev zahtev? Da pročitam narodu da znate o čemu se radi, ljudi. Kurti kaže, prvi uslov je da bi on formirao ono što je potpisano, da Unija mora da bude u skladu s ustavom i zakonima na Kosovu. Drugi je da ne može da bude jednonacionalna, znači ne može da bude srpska. Treće je da mora da se promeni naziv. Četvrto je da ne može imati nikakvu javnost ili izvršne vlasti. Peti je da bude deo konačnog sporazuma, jer ne važi onaj prethodni koji su potpisali. I šesti je da predsednik Srbije povuče pismo upućeno na adrese 5 zemalja članica Evropske unije koje sam uputio pre 10 dana, pozivajući ih da ne prihvate Kosovo jer nije država u skladu sa Solunskim sporazumom. To je njegovih 6 uslova. Ne može. Ne može. I da li to znači da oni neće da formiraju? Možda neće. A ovo je sprdnja sa međunarodnom zajednicom, manje sa nama. Što on radi? Samo ne znam što ste to mene pitali. Biće da sam i za to kriv. Kažete, mi ne pričamo o sadržaju. Pa o sadržaju smo ispričali odavno. Niste čitali. Sadržaju imamo 4 sporazuma o zajednici srpskih opština. To je prvi ili osnovni sporazum u 6 od 15 tačaka Briselskog sporazuma. Imate sporazum o implementaciji. Imate osnovne principe, 22 principa na kojima počiva zajednica srpskih opština. I četvrto je sporazum o stvaranju upravljačkog tima za zajednicu srpskih opština. Sve je regulisano, sve je definisano. I oblasti koje pokrivaju sve. Ne znam što se trude neke nevladine organizacije da nas ubede da smo glupi i da ne možemo da izvučemo papire koje smo sami potpisivali sa Albancima. Kažete bez saveznika, i zašto sam predstavljao nešto kao ultimatume? Nisam. Rekao sam da je nešto teško. Kažete, demantovali su me predstavnici, demantovali me oni koji nisu bili na sastanku. Ali me nije demantovao ni jedan koji je bio na sastanku. Je li to tačno? Tačno je. Dakle, ponovit ću vam. Ja nisam rekao da je neko izgovorio reč sankcije. Ja sam rekao da vam 10. put danas ponovim. Pod 1. Zaustavljanje i prekid evropskih integracija. Pod 2. Zaustavljanje dotoka i povlačenje stranih direktnih investicija iz Republike Srbije. I pod 3. Ostale sveobuhvatne mere protiv Republike Srbije.